kako Andrej Vučić ubira porez ili ti reket za predstojeće izbore. Andrej Vučić, oboleli brat srpskog diktatora, ima važnu ulogu u razaranju i uništenju Srbije i smrti njenih građana. Ovaj, nekada sasvim pristojan momak, dolaskom naprednjaka na vlast postao je desna ruka svom polubratu Aleksandru. U mafijaškom žargonu i sistematizaciji poslova i zadataka Andrej bi imao ulogu konsiljerea glave mafijaške porodice Vučić Aleksandra, koja se smatra najopasnijim narkokartelom na planeti. Otkada je glava porodice promenila u Abu Dabiju veru, njegov konsiljer je postao Čehaja Pašin Aleksandar pomoćnik. Manje je važno koja su im zvanja i kako ih oslovljavaju njihovi podanici, pažnju zavređuju njihovi poslovi. Oboleli Čehaja Andrej je zadužen od paše za sakupljanje harača. Da bih u mafijaškom maniru kontrolisao partiju, paša je uveo u partijski život Srpske napredne stranke takozvane koordinatore. U mafijaškoj organizaciji života imali bi zvanje kapoređimo ili vojnici porodice. Koordinatori su lični izaslanici predsednika partije i države, iznad su gradonačelnika, predsednika opština, predsednika opštinskih odbora ili gradskih ili okružnih. Oni postavljaju predsednike opština, javnih preduzeća, predsednike mesnih, opštinskih ili gradskih odbora, sudije, tužioce, načelnike. Oni moraju da se slušaju bespogovorno. Ako do sukoba dođe, tu je Čehaja ili paša lično. Andrej Vučić je još zaposlen u zavodu za izradu novčanica i kovanog novca na Topčideru, koji posluje u sastavu Narodne banke Srbije. Zavod je ustanova zatvorenog tipa, ali ima restoran koji je vrlo jeftin. Koriste ga zaposleni koji sa propusnicom mogu da dovedu još 5 gostiju. Andrej posluje iz restorana. Koordinatori i klijenti dolaze sa poklonima i na dogovore. Andrej jede prepečen crni raženi hleb, preliven medom. Koordinatori i biznismeni dolaze po pozivu. Poslednjih dana aktivnost Čehaje je na prikupljanju harača. Za njegov sto prilaze kapoređimi i on ih zadužuje. Treba da daš 2 miliona evra u roku od 3 dana. Drugog, obavezuje da priloži 2,4 miliona evra, sve u zavisnosti od teritorije koju pokriva. Čehaja je besan na one koji slegnu ramenima, dovodeći svoje platežne mogućnosti u pitanju. Andrej viče, psuje, preti, lova mora da se sakupi, ne zanima ga, svi klimnu glavom, bit će, kako vi kažete, donećemo. U jednom danu izveštač magazina Tabloid zabeležio je najmanje 30 automobila na parkingu ispred zgrade kovnice na Topčideru. Nijedan auto nije ispod 100.000 evra. Većina Čehajinih komintenata dolazi i sa telohraniteljima, policajcima, agentima BIA koji ih kao haračlije štite da ih neka solistička grupa ne opelješi. Andrej u restoranu prima i partijske prijatelje. Ljudi donose samostalno priloge po desetine hiljada evra, koji su sakupili rasprodajom imovine, stoke, poljoprivrednih proizvoda. Šef restorana trlja ruke, jer sremski pršut kulene, najkvalitetnije kobasice, kotarice voća, grožđa, morske ribe, morskih plodova, koji se donose Čehaji, on sve to ostavlja njemu ili ponekom zaposlenom koga poznaje. Stotine miliona evra skupit će Andrej Vučić za izbore radi podmićivanja opozicije, diplomata iz Europske unije. Sve televizije se plaćaju iz budžeta, a volonteri stranke sami snose troškove svog angažmana.
Njima se obećava zaposlenje, napredovanje u službi. Da li srpska opozicija misli da može pobediti mafiju koja raspolaže stotinama miliona evra? Niko ne pominje metak kao moguće rešenje. Uhapsiće se više ljudi nego u Sablji. Vučić neće izaći iz zatvora, a SNS će biti zabranjen. Onog trenutka kada bi bili proglašeni rezultati izbora, Aleksandar Vučić bi bio uhapšen. Govorimo o vremenskom periodu dok treba da se organizuje hapšenje. Dakle, on mora da bude priveden na određeno zadržavanje da bi objasnio sve ono što se dešavalo u Srbiji. On je čovek koji je sam sebe doveo u problem zato što govori da sve zna. Sve znaš, sad ćeš sve da objasniš, kaže osnivač pokreta Oslobođenje i bivši pripadnik uprave kriminalističke policije Milan Dumanović. Moraće narod da promeni u svesti da nama ne trebaju više vladaoci, nama trebaju upravitelji koji kad nisu dobri mi ih smenimo. Kažemo, gospodo, imali ste 2 godine, niste dobro radili, sad ćemo da izaberemo neke druge. I tako ih menjamo kao u normalnim državama. Ako dobro radiš posao, ni ne moramo da znamo ime, a ne da me kradeš na putevima, da ubijaš ljude, da nestaju snimci sa naplatnih rampi, da rušiš naselja po Beogradu, kaže on. Dumanović je naveo da je i ova vlast korumpirana, te da im ovo omogućava korumpirani bezbednosni sistem koji ih ne hapsi. I ja obećavam vlasti, pokušajte da radite kao Vučić, završit ćete pre nego što mislite. Kad dođete na vlast, neće nam trebati mnogo da vas skinemo i od sad će narod Srbije da bira makar i na 6 meseci, dok ne izabere poštene ljude. On je naveo i da bi Vučić, ukoliko padne na nekim normalnim izborima, bio uhapšen. Onog trenutka kada bi bili proglašeni rezultati, Aleksandar Vučić bi bio uhapšen. Govorimo o vremenskom periodu dok treba da se organizuje hapšenje. Dakle, on mora da bude priveden na određeno zadržavanje da bi objasnio sve ono što se dešavalo u Srbiji. On je čovek koji je sam sebe doveo u problem zato što govori da sve zna. Sve znaš, sada ćeš sve da objasniš, kaže Dumanović. Dok je Vučić na zadržavanju objašnjava Dumanović, bilo bi vremena da se pronađu svi dokazi protiv njega. Sve. Sve, ne samo Aleksandar Vučić. Ja mislim da nama treba više hapšenja nego što je bilo u Sablji. Tamo je bilo 12.000, ovde treba mnogo više. Tu mora da bude uključeno sve što imamo od policije i tu mora da se hapsi dosta kolega, ali Vučić je broj jedan. To nije revanšizam, to je poštovanje zakona, zaključio je Dumanović. Dačić zna detalje. U Moskvi predstavljen plan za rušenje Vučića. Predsjednik pokreta Oslobođenje Mlađan Đorđević predstavio je plan za rešenje političke krize u zemlji i rušenje Vučića. On je istakao da je Srbija paralisana unutrašnjom krizom, navodeći primere veza politike i organizovanog kriminala, nefunkcionalnih institucija, zatvorenih medija, gubitka poverenja građana u politiku, ali i, kako je rekao, kršenja ustava u pogledu Kosova i Metohije. Naše rešenje za krizu podrazumeva momentalnu ostavku Aleksandra Vučića kao najodgovornijeg za katastrofalno stanje u zemlji i čoveka očiglednih veza sa kriminalcima, uključujući i ono što se dešavalo u Belivukovoj kući u Ritopeku. Mesto vršioca dužnosti predsednika preuzeo bi po ustavu predsednik Skupštine Ivica Dačić, objašnjava Đorđević. On dodaje da bi najpre trebalo organizovati prelaznu vladu sa zadatkom da stvori uslove za slobodne izbore oslobađanjem institucija, medija i ljudi od straha, ali i izabrati specijalnog tužioca po ugledu na Makedoniju. Vučić plaši građane makedonskim scenarijom zato što on dobro zna šta bi to značilo, gubitak moći za njegovu kliku i istrage njihovih zlodela,
kaže lider oslobođenja. Đorđević se trenutno nalazi u poseti Rusiji, gde je sa ovim planom upoznao sagovornike iz političkih i društvenih institucija koje se bave temom Balkana. Ovaj plan je dobio podršku naših ruskih prijatelja i oni su svesni pogubnog uticaja koji Vučićeva vladavina ima po srpsko društvo, ali i da se radi o planu koji je u potpunosti u skladu sa zakonima i Ustavom Srbije. Predsednik pokreta oslobođenje dodaje da ruski partneri imaju poverenja u Ivicu Dačića kao nekoga ko bi mogao da rukovodi prelaznim periodom i da je on sa ovim planom već upoznat. Uz sve njegove mane kao osobe, Dačić je sarađivao i sa naprednjacima i sa opozicijom, a ima poverenje i istoka i zapada, objašnjava Đorđević. On dodaje da je svestan da Vučić neće otići sam od sebe, te da bi njegova ostavka morala da se iznudi stalnim pritiskom i upoznavanjem građana sa aferama režima. Verujemo da se opozicija mora okupiti oko ovog plana. Dijalog o izbornim uslovima je propao, nisu dobili ništa od ustupaka. Izlaskom na izbore samo će produžiti agoniju i sebi i Srbiji, smatra Đorđević. On je dodao i da se pokret oslobođenje ne bori za izborne uslove, već za smenu režima. Neće biti slobodnih izbora dok je Vučić na vlasti, on ih nikada neće dopustiti. Prelazna vlada i vršilac dužnosti predsednika bi to mogli da izvedu, zaključuje Mlađan Đorđević. Stranci sklanjaju Vučića. Preterao sa kriminalom, zbogom Aleksandre, upišani diktatore. Saša Janković priznao da su strane ambasade i zapadni moćnici pokušavali da ga angažuju da sruše predsednika Srbije. Otkrio je da je dobijao savete da bude super sa Vučićem, da mu se podvuče pod kožu pa da iznutra sve preokrene. Predsednik Aleksandar Vučić nije bio paranoičan, kako su to pojedini opozicioni mediji uporno tvrdili. Kada je upozoravao da su pojedini centri moći u sprezi sa opozicijom i da ulažu milijarde evra u njegovu smenu, o kakvim zakulisnim radnjama je reč, najbolje je pokazalo priznanje Saše Jankovića, nekadašnjeg kandidata za predsednika Srbije, da su strane ambasade i zapadni moćnici pokušavali da ga angažuju da sruše Vučića. Janković je ispričao da je dobijao predloge da se približi Vučiću kako bi ga rušio iznutra i u nekom trenutku, kad mu otkaže srce, došao na njegovo mesto. Nekadašnja velika nada dela opozicije otkrila i da su strane ambasade tražile potrčka unutar Srpske napredne stranke, koji bi imao zadatak da izvršava njihove naloge, a sve kako bi se oslabio Vučić, a samim tim i Srbija. Politički stratezi, ambasadori, kvazi prijatelji, svi su mi govorili isto. Ti i Vučić ste isto godište, čak se i poznajete. On tebe poštuje, treba da budeš super sa njim, pa da mu se podvučeš pod kožu i da u jednom momentu sve preokreneš. Tako se osvaja vlast. Dešavalo mi se i da čujem, ako nećeš sa Vučićem, sa kim bi mogao u SNS? Ako Vučiću slučajno otkaže srce, nešto mu nije okej srce. Šta na to čovek može da odgovori? Hajde da se pravimo da to nisam čuo, jer ako prihvatim da sam čuo to što ste rekli, nikad više ne možemo da pričamo, bez obzira na to što mi je taj čovek učinio najgore stvari u životu, šta bih ja bio ako bih tako razmišljao o njemu? To tako ne može, ispovedio se Janković uz opasku da je siguran da se ovo nije dešavalo samo njemu, već da je više pravilo na našoj političkoj sceni. Imajući sve ovo na umu, postavlja se pitanje koga stranci sada guraju da zameni Vučića unutar Srpske napredne stranke, odnosno ko je novi trojanski konj umesto Jankovića.
S obzirom na slabost u opoziciji, jasno je da niko ozbiljan ne razmišlja da je moguće da neko iz njihovih redova zameni Vučića. Jasno je da ta osoba mora da bude iz predsjednikovog okruženja. Stranom faktoru je potreban neko ko je sposoban, ali i neko ko će bespogovorno izvršavati njihova naređenja, a ne da sa njima pregovara i postavlja uslove. Potpredsjednik SNS-a Miloš Vučević kaže da je Janković priznao ono što odavno znamo, jer je činjenica da na legitiman način niko ne može da porazi politiku Aleksandra Vučića. Zato se traže drugi putevi i prečice, prave se kombinacije, nalaze se ljudi lakog morala i još lakše pameti, pa i krtice iz redova same SNS. I očigledno je da se ne preza bukvalno ni od čega, što je sada priznao Janković. I nalogodavci takvih prljavih poslova i zapadnih centara moći, kojima ne odgovara snažna Srbija, kao udarnu pesnicu, koriste medije tajkuna i lopova Dragana Đilasa, koji svakodnevno fabrikuju laži o predsjedniku Vučiću i članovima njegove porodice, ne bi li ga dodatno oslabili. I to narod treba da zna. Svaki napad na predsjednika Vučića je deo nečijih prljavih planova da pokore Srbiju, da je sruše i ekonomski unište, da je opet nateraju da puzi i saginje se pred zapadnim silnicima. Sve je to s polja naručeno, osmišljeno i debelo plaćeno, kaže on i dodaje. Neki su ucenjeni, neki plaćeni, nekima je obećan ostanak na vlasti posle Vučića, što im je krajnji cilj, a neki su se i dobrovoljno javili da budu egzekutori prljave kampanje protiv predsjednika sopstvene države. Direktor Međunarodnog instituta za bezbednost Orhan Dragaš naglašava da ovakve priče potvrđuju da je Vučić već dugo izložen jakim pritiscima iz inostranstva i da se često ne biraju načini da se njegova pozicija oslabi, a ako je moguće i da se skroz ukloni sa političke scene. Pošto to nije moguće na demokratskim izborima, onda se traže drugi zakulisni načini da se to izvede, pa i ovakvi o kojima je govorio Janković. U te pokušaje ulaže se ogroman novac, veliki trud i organizacija, i to je konstanta već godinama. Mnogi ne žele da se Srbija izdvaja i štrči iz okruženja koje je nestabilno, ekonomski i bezbednosno slabo i bez ikakvog političkog uticaja. I Srbija je bila takva do dolaska Vučića i to je odgovaralo mnogim centrima uticaja, jer su nad takvom Srbijom imali punu kontrolu. Zorana Mihajlović, ukoliko je Saša Janković imao bilo kakva saznanja o tome da neko pokušava da ugrozi bezbednost predsjednika Srbije ili da je ugrožen suverenitet države, o tome je trebalo da obavesti pre svega nadležne organe, posebno imajući u vidu da je obavljao i funkciju zaštitnika građana. I ranije sam govorila da za bilo koga ko krši zakon, ko radi protiv svoje države ili predsjednika, nema mesta u SNS-u i da takvima treba da se bave istražni organi. Dok Branislav Nedimović tvrdi, odvaja se žito od kukolja. S toliko mučnine čitah ovaj tekst Jankovićevu izjavu da prosto ne znam šta bih izgovorio o bilo kom akteru ove priče koji govoriše ovako o našem predsjedniku. Vreme donosi sud i razdvaja žito od kukolja. Neke je već poslalo na smetlište političkog života Srbije bespovratno. Aleksandar Šapić je rekao da im smeta nezavisnost. Ne znam da li smo svesni da ovo o čemu je govorio Janković po ko zna koji put potvrđuje tezu da jednom broju zapadnih zemalja ni jedna vlast u Srbiji nikada neće odgovarati ukoliko vodi državu nezavisno i suvereno. Njih interesuju samo poslušnici koji će sprovoditi i braniti upravo njihovu politiku i njihove interese u Srbiji, a ne srpske. I ovoga puta to nije rekao Vučić ili neki funkcioner SNS-a, pa da se takozvani nezavisni mediji s time sprdaju i podsmevaju se tome kako obično čine. A šta je rekao Vučić? Ja sam na kraju mandata
I ono što sam govorio, rekao sam milion puta, ali oni nisu naučili da im neko u lice govori istinu i da se ne plaši za svoju sudbinu. Šta će da ulože više novca u moju smenu? Desetine, stotine miliona evra, milijarde ste uložili protiv mene, pa šta? I da me smenite, suština je da li govorim istinu, poručuje Vučić. Nemam nameru da ponižavam Srbiju. Uprkos brojnim pritiscima da me sruše i u Srbiju ponovo na vlast dovedu lutkarsko pozorište. Znam kakvi me sve udari čekaju. Vidim da su uložili stotine miliona evra za moje svrgavanje. Desetine miliona stranica oštampanih protiv mene, hiljade portala napravljeno je i finansirano od tajkuna iz polja, ne bi li se srušila vlast u Srbiji, dovelo lutkarsko pozorište na vlast sa ciljem da na vlasti bude neko kao 2008. godine, kada je obezbeđeno da Srbija nema reakciju na jednostrano proglašenje nezavisnosti Kosova, izjavio je Vučić početkom septembra. Predrag Kon paniči zbog otkrivene afere. Kuda ćeš, Predraže, kad te narod pojuri na ulici? Epidemiolog i član kriznog štaba za borbu sa koronavirusom Predrag Kon nazvao je svinjarijom pisanje medija o tome da je njegov sin dobio posao u Air Srbiji. Ali ne zato što ta informacija nije tačna, već zato što je njegov sin na ovaj način žigosan i to u usponu radne karijere, a sve zbog toga što mu je otac Predrag Kon. U nacionalnoj aviokompaniji Air Srbija, uprkos tome što je prošlu godinu završila u minusu većem od 9 milijardi dinara, plate zaposlenih u menadžmentu i dalje iznose nekoliko hiljada do čak nekoliko desetina hiljada evra. Sin Predraga Kona i rođaka ministarke Darije Kisić-Tepavčević su dobili posao u ovoj firmi usred pandemijske krize. Od kada je Etihad kupio JAT avgusta 2013. godine, započeta je racionalizacija. Deo radnika otpušten je tokom godina. Oni koji su ostajali išli su na prinudne odmore, smanjene su i plate. Međutim, mesta za dobre menadžerske plate uvek je bilo, a tokom poslednjih godinu dana, kada je država Srbija dokapitalizovala ovog avioprevoznika kako bi pregurali tešku pandemijsku krizu, u ovu kompaniju stigli su i novi ljudi. Među njima su i Slobodan Kon, sin epidemiologa Predraga Kona, i Anja Kisić, rođaka ministarke rada Darije Kisić-Tepavčević. Predrag gostovao je na televiziji Pink te je govorio o svom sinu i njegovom novom radnom mestu. Na pitanje novinarke da li ima potrebu da demantuje pisanje medija o zaposlenju njegovog sina, Predrag Kon je rekao: ne da demantujem, nego da se izvinim sinu što mu se otac zove Predrag Kon. Njegova radna biografija apsolutno nema dodirnih tačaka sa mojom, niti je moj uticaj imao ikakve veze sa njegovom pozicijom. Njegova radna biografija je impresivna i on je kao kadar tražen od agencije za zapošljavanje kad je prelazio u Air Srbiju. Pre toga je radio u renomiranoj firmi za reviziju Deloitte. Prema tome, izgledalo je da je našao najviše što može. Tako je nađen. Prešao je 6 ciklusa testiranja i intervjua, ono što bi mi kazali konkursna dokumentacija potpuno postoji. Dakle, nije izmišljotina, nego ta insinuacija je svinjarija. Nemam bolji izraz. To je prava svinjarija. Jer žigosan je mlad čovek sa 38 godina, potpuno bez potrebe, u usponu svoje radne karijere. Jednostavno nemam reči. Na konstataciju voditeljke da ga je to očigledno zabolelo, Predrag Kon je odgovorio: sve se to radi da bi me zabolelo. Istina je najvažnija. Nikakvih dodirnih tačaka nema i ta predstava tih silnih laganja kako sam dobio džip, kako sam dobio stan, sve je to bilo prema meni. Ovo je sad malo drugačije i potpuno razumem bes koji se javlja kod ljudi kad im se dotiču deca. Ministarka Kisić je pak tokom dana demantovala da je u rođačkim vezama sa ženom sa kojom deli isto prezime.